Dobar dan svima, ja sam Valter Ismailović. Danas ćemo pokušati da napravimo jednu igračku od materijala koji možemo naći u našem okruženju. Dakle, kada smo kod materijala, potrebni su nam sledeći. Plastična flaša od soka kisele vode ili bilo čega. Sledeći materijal koji nam je potreban je običan karton koji možete naći od starih kutija ili od nameštaja ili bilo čega što se pakuje u ambalaži. Nakon toga potrebne su nam stare novine. Najbolje bi bilo da za ovaj projekat koristimo one iz novinskog izdanja, a ne one masne koje imaju specijalni časopis. Potrebna nam je obična voda i brašno. Alat koji ćemo ovom prilikom koristiti su makaze i običan nožić. Na samom početku ćemo naučiti kako da od brašna i obične vode napravimo lepak koji ćemo koristiti u izradi naše igračke. U jednu plastičnu posudu sipat ćemo otprilike jednu šoljicu do šoljice i po obične vode. I isto toliko ćemo dodati brašna. Najbolja mera za pravljenje ovog lepka je šoljica i po vode i šoljica brašna. Kada smo pripremili našu masu, izmutimo je štapićem ili kašikom. Naš lepak treba imati gustinu nešto malo ređu od jogurta. Kada smo završili sa pripremom lepka, počinjemo sa izradom našeg aviona ili Space Shuttle. Za sam početak moramo se osloboditi vrha flaše da bi naš avion imao aerodinamičan oblik. Evo, završili smo sa odsecanjem vrha i šupljinu ćemo napuniti papirom kako bismo dobili onaj aerodinamičan oblik. Uzet ćemo papir, uzet ćemo ga, napravit ćemo oblik loptice i njime popuniti nastalu prazninu. Dakle, kao što smo rekli, zatvorili smo ovu prazninu i prelazimo na sledeći deo. Znači, seckamo novinski papir koji ćemo umočiti u naš lepak kako bismo mogli kasnije da obložimo ceo naš avion ili ti raketu. Iseckan novinski papir ćemo staviti u naš lepak kako bi se potopio i nakvasio da bismo mogli da ga kasnije prilepimo na naš avion. Kako smo potopili papir u naš lepak i dok se čekamo
da to malo prikupi sve to na sebi, počnemo sa izgradnjom krila za naš avion. Krila ne bi trebalo da budu veća no što je prelazak, znači, kod flaše od jedne polukružne, da kažemo, sfere do druge. Znači, onaj pravi deo ćemo iskoristiti na flaši i toliko ćemo zapravo biti veličina krila. To ćemo moći da vidimo tako što ćemo na karton položiti flašu i nećemo obeležiti samo veličinu tog dela i nakon toga ćemo makazama iseći taj deo i oblikovati ga po želji. Kada smo već isekli ovaj deo, možemo po našoj kreativnosti i maštovitosti da napravimo razne lukove i razne oblike naših krila kako bismo ih ulepšali i kako bi naš avion izgledao lepše. Dakle, da bismo ulepšali izgled našeg aviona, mi ćemo saseći po našoj, kao što rekao, kreativnosti, lukove i uglove, da bi naš avion izgledao lepše. I evo, završili smo sa izradom krila koje ćemo kasnije provući kroz našu flašu, to jest deo aviona. A pre toga ćemo da sasečemo za prolaz tih krila. Također i sa druge strane. Kada smo to završili, krećemo sa ubacivanjem krila kroz flašu. Naš aviončić je već dobio svoj oblik. Kada smo završili sa krilima, ostaje nam jedino da uradimo rep od kartona i isto tako ćemo ga prvo odseći od kartona, a nakon toga ćemo napraviti prorez na donjem delu flaše. Kako se zove, da umetnemo u naš avion, u našu flašu i nakon toga ćemo krenuti sa lepljenjem. I evo, završili smo sa repom našeg aviona. Naš avion izgleda ovako sa svih strana. Da bismo ulepšali naš avion, a kao što ste i vidjeli malo pre, mi smo stavili papir u naš lepak i tim papirom ćemo zapravo obmotati ceo naš avion kako bi izgledao lepše i kako ne bi se videla flaša ispod. Dakle, obmotat ćemo naš avion u više slojeva kako bi izgledao čvršći i lepši. Polako završavamo lepljenje našeg aviona
a nakon toga ćemo ga ostaviti da se osuši i sušenje traje nekih 2 do 2,5 sati. Nakon što nam se avion osušio, pristupili smo bojanju istog, a možemo ga ofarbati u svim mogućim bojama po našem izboru. Ono što možemo uraditi je da nacrtamo kokpit i krun aviona u nekoj drugoj boji. Mi ćemo ovoga puta da koristimo crnu boju, dakle naš kokpit i krun aviona bit će crni. I evo, stigli smo do samog kraja izrade našeg aviona. Naš avion izgleda ovako. Nadam se da nije teško da ga i vi napravite kod svoje kuće. Nadam se da vam se dopao i očekujem da i vi napravite vjerujem.